Ćao. Ja o tebi znam dosta, ti o meni ne znaš ništa. Ja sam Braškatov dobar prijatelj, imam svoj portal, imam radio, navijam za vas, objavljujem stalno. I Raške, ja smo tu priču da se zovete Pirot počeli još pre neku godinu. Ja sam ponosan što, evo, tako je. Ti si tu sa Raškatom, moram tako da gledam, i Raška bio neki stup te ekipe, pa polako nas za drugim odlaze. Ti si tu isto, poodavno ili kako biš? Pa od prošle godine sam. Da. Od prošle godine i se mi se dugo znamo, bili smo dugo rivali, ja sam igrao za Olimp. I uvek smo imali neki dobar odnos, ali nismo. Malo je sa nama, pre Zemuna još igrao na Olimpu basket, to je jedan sportski centar. Ja sećam se, da. Sportski centar na Olimpu, pa ali posle on krenuo svojim putem sa Zemunom i imali su fenomenalne rezultate. Jesi igrao ono 5 na 5 u Pirotu nekad? Nisam nikad igrao u Pirotu, igrao sam ovde, mislim, u Srbiji prvu ligu, i drugu, i B ligu, i srpske lige. Aha. Ali nisam nikad, nisam u Pirotu nikad igrao. Sad smo Raške razgovarali, da se ne ponavljamo. 3 na 3 je specifična igra. Treba i brzina, i skok, i mnogo energije. U odnosu na ovu raniju ekipu, jeste se popunili dobro, Dule, kad mu krene ova levica, jeste. I sad to vadimo na njega. Jeste, pa znate šta, mi smo u principu tražili da ne bi sad iznova neku igru smišljali novu. Tako je. Mi smo tražili slične igrače kao što imali prošle godine, jeste. Da. S tim što recimo Dragović u odnosu na Filipovića je verovatno košarkaški manje obučen, ali je fenomenalan 3x3 igrač, onako kad... Za odbranu, za... Jeste, i kad treba, znaš šta da uradi, Dule je tu malo manje iskusan, ali ima nevjerovatno košarkaško znanje i strašan šut, fenomenalan šut. I Dule je uporan, užasno. Jeste, Dule, jest. Ako mu krene šut... Onako, žargonski rečeno, pas. Agresivan je. S druge strane, Nikolić, Sale, bi trebalo Vukovića zameni. U visini. U visini, da, i onako, u principu je to neka slična ekipa kao prošle godine, sličnu igram. Da. Kaži mi, si bio ranije u Pirotu? Bio sam prošle godine, smo bili na 2 dana ovdje. A, da, dobro to. Sad ste baš kao neke mini pripreme. Jeste. Video si više od grada sad nego ranije. Jesam, baš onako mirno sve. Sve na svom mjestu. Ne, imali smo vremena mirno da... A to, da, obilazi. Grad, fenomenalno, baš uživanje. Oj, Kej, to nema nikak. Pogotovo mi se Kej sviđa, fenomenalni, sa ovim drvećem okolo. Prelepo, prelepo. I ljudi, onako vidimo, opušteni sede, uživaju. Uvečer sedite tamo po kafićima malo. Da, kako da ne. O ženskom svetu neću da vas pitam. Jeste išli malo se kupati na... Nismo se bučili. Ja sam ujutru malo trening neki odredim, dođem, onda izađemo na kafu, onda ja i Raške malo neke društvene igre se takmičimo, jamb i tako te. I proleti dan. I evo, treniramo oko 6. Jeste trčali malo kem, footing ili nisam? Nismo, ja sam našao neki koš kod hale tamo lepo, da inače sam na basket. Da. Pa sam tamo malo trenirao. Tu ima i basketaš, jedno je bio se tamo ko će prvi. Jeste, vidio sad kad sam prolazio, ali ujutru nema nikog. Pa ja neki svoj, imam neki ritual, moram da odradim. Tako da mi je to bila. Okej, vidimo sutra.